Da li vam je poznato da je policija radila istragu o švercu cigareta koja je nazvana akcija mreža, tajna akcija mreža 2003. godine? Da, to već od 2003. godine već slušam za tu akciju. Znači, vi ste znali za to? Da. Pa da, ali mislim, kako ste znali ako je to? Pa kako, obaveštavali su me, obaveštavali su me ljudi koji su praktično organizovali tu akciju samu oko toka te akcije. Ne razumem. Znači, akcije... Pa ja ne razumem, eto, zato vam i kažem da ne razumem. I ja isto ne razumem. Istragu policije je tada naredio tadašnji ministar Dušan Mihajlović. Da. Akcija je bila toliko tajna da ni njegov pomoćnik tadašnji nije znao da se sprovodi akcija. Dobro. Vi od samog početka znate da postoji taj izveštaj. Ja sam nekoliko puta, znači, bio obaveštavan oko nekog izveštaja. Ja ne znam u kom ste posedu, kakvog vi izveštaja, a između ostalog i sam ministar policije me jednom pozvao kod sebe 2003. godine da mi priča nešto o toj akciji. I rekao mi je da su sprovodili, pa on mi je rekao, on mi je obavestio da je sprovođena akcija i da su ustanovili da što se tiče mene i moje kompanije, da je sve okej i da je sve bilo u ispravnom, da je sve bilo u skladu sa zakonom. To vam je rekao ministar policije Dušan Mihajlović. Da, to mi je rekao on, da. A ste videli taj izveštaj? Pa ja sam video, da. On mi ga je pokazao tada. Pa da, u tom izveštaju se ne navodi da je sve okej, nego se upravo... Pa ja ne znam, ja sam video izveštaj koji je sve okej, ne znam što da vam kažem. Pokazao mi jedan izveštaj, mapu neku koja je, navodno, na početku trebala da predstavlja neku realnost, da sam se ja bavio nelegalnim poslovima, ali da je kasnije ustanovljeno da to nije tačno. To mi je rekao. Uostalom, pitajte njega, neka vam on bolje objasni to. Ali, što se mene liči... Koji je razlog da on vas obavesti o tome da se vodila istraga? To isto pitajte njega. A ste ga vidjeli? Ali vam bilo čudno to? Pa jeste, kako da ne. Stvarno, ja sam bio zaprepašćen. Da prvo čovjek koji izdaje naloge da se sprovodi takva istraga, da ja nisam obavešten zvanično, znači uopšte o tome, niko nikada mene nije... Vi morate shvatiti jednu stvar. Da sve ove godine, znači, u kojima se priča da se ja bavim nelegalnim poslom, nikada me niko nije pozvao da me pita bilo šta u vezi toga. Zvanično. Shvatite, sem novinara, sem vas, mislim, sada koji me postavljate pitanje, osjećam se kao nas u optuženičkoj klupi ovog momenta. Pa dobro, imate obavezu da odgovorite na ta neka pitanja. Kome? Obavezu prema javnosti. Pa zbog čega pred javnosti? Pa zato što je javnost slušala godinama da ste vi glavni švercer, na primjer. Pa što se toga tiče, znači, ja sam pokrenuo bio postupke protiv svih ljudi koji su to tvrdili i svi sudski postupci su doneti u moju korist. To je za mene apsolutno dovoljno. Samo se vratimo na Dušana Mihajlovića. Ste vi njega tad pitali zašto je uopšte rađena ta istraga? Mislim, zašto on vama to priča? To pitajte sve njega, stvarno. Mislim, ja vam o tome neću pričati ništa dalje. Vi ste me pitali malo pre o nekoj akciji koja se zvala, ne znam kako se zvala, ja sam vam rekao kako sam saznao da je ona postojala i da je bila, a vi pitajte njega, mislim da bi vam on to bolje... Ali policija nikad nije dolazila da vas pita i da vam traži te papire i da... Slušajte, ja dolazim u Beograd, znači sve ove godine najmanje jednom mesečno. I za ti dolazci moji su, znači dolazci koji su potpuno prirodni, normalni. Ja se ne krijem nigde. Niko me nikada nije pozvao ni pitao bilo šta u vezi bilo čega. Dobro, evo sad vas ja pitam, pošto ste rekli ste videli te istrage. Šta ste vi, policajac? Nisam policajac. Pitate me u kom svojstvu? U svojstvu novinara. Pitam vas, dakle, videli ste te izveštaje? U tom izveštaju se navode detalji. Verite mi, takva gomila gluposti koju sam vidio. Konstrukcija i stvari koje su apsolutno netačne. Znači, to je što se mene tiče, moj utisak je takav. Ništa nije tačno u tom izveštaju što se navodi o vama. Pa ništa sem što je moje ime i prezime tačno, da se zovem Stanko Subotić. Vaše cigarete koje ste uvozili nikada nisu završile na nelegalnom tržištu? Nikada ne. Ne, pa ili imate vi neki dokaz, bilo kakav ili neko drugi, da je pronašao neke proizvode koje sam ja distribuirao na nelegalnom tržištu, pa imate krivičnu prijavu i ono sve što sleduje normalno za jednu nelegalnu trgovinu. Ako to imate, onda možemo da pričamo o tome. Evo, možemo da pričamo o tome, znači, na osnovu nekih naših istraživanja. Ja imam što se mene tiče, znači, potpuno suprotno. Znači, imam dokumentaciju od kompanije koja se bavila apsolutno legalno u skladu sa zakonom tim poslom.
sve vreme. Dobro, to govorite o vašoj kompaniji koja se zove Mija. Tačno. I koja je na UP. Tačno. Sa sedišnjem... Da li vi cigarete kupujete, recimo, od Bata preko vaše offshore kompanije na Kipru ili direktno Mija kupuje cigarete? Kako mislite, da li kupujem cigarete? Da li vaša kompanija na Kipru kupuje da? Cigarete od Bata? Ili nekog, nije bitno. Ja, kako vi pričate? Vi meni postavite pitanja da li sam Makedonija tabak, da li kupujem od Bata? Mislim, stvarno, za mene ta pitanja nikakvog smisla nemaju. Sad, dobro, evo za mene ja sam kupovao, znači kupovao, šta znači kupovao? Kupac, postoji neki prodavac koji vama prodaje, postoji uvoznik koji... Ma kome prodaje? Prodaje vašoj offshore kompaniji ili prodaje mi na UB? Prodaje mi na UB, da. Nema veze offshore kompanije? Pa jedan period, ja mislim da su postojale i neke offshore kompanije koje su bile, da kažem, posrednici, ali to više je bio razlog sankcija nego razlog objektivni, neki drugi razlog. Dobro, ja imam sad uzmano primjer Mije. I to se ne može svrstati u nešto nelegalno. Pa ne može u nelegalno, ali se na taj način ostavlja novac van zemlje, je li tako? Zato se offshore kompanije koriste. Ali ja bi se vratimo na Miju, evo zanima me, imam konkretan podatak, vrlo. Na osnovu samo naših istraživanja, znači ne policijskog izveštaja. Zanima me, znači Mija kupi cigarete, vaša firma. Da. I te cigarete su namenjene tržištu u Republici Srpskoj Krajini. Pa ja nisam nikada kupovao cigarete koje su namenjene Republici Srpskoj Krajini. Nego gde? Znači nikada. Cigarete? Znači kupovao sam cigarete koje su bile namenjene isključivo za srpsko tržište. Znači ono što je kupila Mija, to su bile cigarete koje su bile isključivo za srpsko tržište. Prema tome ne razumem pitanje, mislim. Znači, cigarete koje je kupovala Mija nisu išle dalje na neku teritoriju. Znači, nisu išle na... Otkuda vam hoćete da kažete? Ne, vi sada, znači, me pitate, postavljate mi pitanje ponovo koja su bila, to je špekulacija, apsolutno. Pa ne, nije. Nešto, kako nije? Pa kako jeste? Pa kako nije? Pa znači, vi sada pogledajte, znači idite u Miju pa tražite dokumentaciju koja je sada dostupna. I hoćete da kažete u toj dokumentaciji ne postoji papir carine, odnosno overa da su cigarete sa teritorije Srbije izašle u teritoriju Republike Srpske Krajine legalno. Znači, hoćete da kažete ne postoji... Ja stvarno ne znam. Mislim, za takvu dokumentaciju ne znam. Vi mi, ne, sada, nije, vi, mi sada, cigarete. Vi mi sada to pričate i ja vam kažem da ne znam. To prvi put čujem. Znači, te cigarete ostaju na teritoriji Srbije? Pa na teritoriji tamo, da. I gde ih prodajete? Pa tamo gde su bile namenjene, u prodavnicama, radnjama, free shopovima, na veliko drugim kompanijima koje su zadužene. Pa dobro, prodavnice tad nisu stvarno postojale uopšte, mislim. Kako nisu postojale? Pa postojale su PCP i posebne carinske prodavnice unutrašnjosti zemlje, tako, koje su se ne free shopovi, to su bili postojale. Kažem i free shopovi. Da, i free shop, da. Šverc nastaje kada se... Znate, šta znači šverc? Znači da sam uvezao neku robu da nisam prijavio tu robu, jel? Ne, znači da ste prijavili tu robu, da je ta roba namenjena tržištu Republike Srpske Krajine, ali da ti kamioni samo izađu i vrate se preko noći bez ikakvih carinskih... Slušajte da vam kažem ovako. Ti koji su vam davali te informacije, njih pitajte o tom. Je vam poznato da je... Pošto meni to takav način rada nije poznat, apsolutno. Znači, taj ko vam je pričao, ja bih vas molio da njega pitate malo bliže da vam on to objasni bolje. Ja vam o tome ne mogu dati objašnjenje. Da li vam je poznato da je vaš sestrić Nikola Milošević? Znate šta je, ja ovako ću da vam kažem. To su gomila, znači, isto konstrukcija. Vi sada meni nabrajate članove porodice, nabrajate ljude koje sam ja nekada negde upoznao, nabrijate ljude koji rade kod mene u kompaniji ili su radili kod mene u kompaniji, ali u potpuno nekom drugom kontekstu, shvatate, koje je prikazano u negativnom svetlu. Mene ne interesuje uopšte da vama sada objašnjavam na stvari, na pitanje koje vi meni postavljate, koje su prvo tendenciozna, netačna, apsolutno netačna, i vi sada tražite od mene da se ja pravdam za gomilu laži i neistina. Mislim, stvarno nemam nameru to da radim. Magacin, evo sam da završim. U Novom Sadu, znači koji izdaje firma Metalom. Izdala je firmi čiji je vlasnik vaš sestrić Nikola Milošević. Je li vam to poznato? Da je izdala firmi koji je vlasnik mi sestrić? Da. I? I u tom magazinu su se držale sve te cigarete, kafa, znači sva akcizna roba nelegalna. Ja stvarno ne znam da je...
moj sestrić imao firmu koja je iznajmljivala magacine u toj firmi koju ste vi sada rekli. Moja firma, znači, je imala magacine tačno registrovane, zna se gde su ti magacini bili i to su bili oficijalni zvanični magacini. I ja magacine nikakve nisam imao nezvanične, druge. Vi meni sada možete pominjati koje god hoćete magacine u zemlji, kakve to veze ima sam? Neko je napisao neki izveštaj. Mislim, šta znači vama izveštaj uopšte? Šta znači izveštaj? Ja mogu da napišem znači, izveštaj. Znači, da je policija sprovodila neki istragu, oni tu navode da imaju dokaze za to. Pa ako imaju dokaze, onda neka urade to što treba da urade.